Dobar dan, ja sam Biserka, a ti si na kanalu Crtam novi život i dobro mi došao. U ovom videu, u svom četvrtom videu, govorit ću o tome kako ja započinjem svoj radni dan. Najpre ću da naglasim da je jako važno kako završiti zadnjih 15 minuta pre nego što utonemo u san. Zadnjih 15 minuta svesnog budnog stanja, misli o kojima mislimo određuju naš naredni dan. Predlažem da to budu lepe misli, pustimo mašti na volju, setimo se lepih momenata, koliko god je to moguće, zaspimo sa osmehom na licu. Jako je važno sa kojom rečenicom, sa kojom mišlju mi započinjemo svoj dan. Nadam se da kod vas nije ono, jao, još jedan sumoran dan. Jao, moram na posao. Jao, ovo, jao, ono. Jaukanju nikad kraja. Ja ustanem ponoveći svako jutro rečenicu, nebitno gde se budim, daj da vidim šta me lepo čeka danas. Daj da vidim kakve sve lepe stvari idu u susret meni. Daj da vidim. Naravno je to bolja solucija od prethodnog, jao kako moram na posao. Prvo što uradim ujutru je meditacija. Najradije radim meditaciju Ljubiše Stojanovića, Šivina meditacija, koja je vrlo jednostavna i radi se u krevetu. Radi se tako što se vizualizuje energija i ponavlja se tok reči kako tamnoplava energija prolazi kroz naše celo telo, nabrajaju se organi gde se prolazi tamnoplava energija i kako izlazi van. Tu meditaciju ću da vam ostavim ispod videa, ako želite da je praktikujete. Vrlo je delotvorna i vrlo je moćna. Doktor Ljubiša Stojanović ima još 4 jako lepih meditacija, koje takođe preporučujem. Sem Šivine, to su meditacije putovanje energijama, meditacija zalazak sunca, Teslina meditacija, meditacija mala planeta. Kad završim sa meditacijom, odradim kundalini jogu, obično jedan set, kratak, čučnjeve, trbušnjake, vežba kukovima koja je jako bitna, kažu da postiče hormon sreće. Potom pijem pola litra vode sa limunom, nekad tople, nekad hladnije, kako kad, nebitno, mada kažu da je malo toplija voda bolja. I narednih 40 minuta trudim se da ne jedem i ne pijem ništa. Tek onda potom dođe voćni doručak, kafa i ostalo. Tokom dana mi je jako bitno gde su mi misli. Trudim se da slušam razna videa, motivacionih govornika, što stranih, što naših. Oni koji mi odgovaraju, one koje rado volim da čujem. Slušam neku muziku, uglavnom crtam vaše slike, rado odgovaram na vaša pitanja, sve što mogu da pomognem, uglavnom se trudim da budem tu. Jako sam vam zahvalna što mi pomažete da širim svoju svetlost i zajedno sijam sa vama. Hvala vam na tome. U toku dana je jako bitno na čemu nam je fokus, jer na čemu je naša pažnja, to raste.
Ako je pažnja na problemu, on će rasti, rasti. Ako sklonimo misli i pogledamo ono što imamo, jako je bitno da nam misli budu na onome što imamo i na čemu smo zahvalni. A razloga za zahvalnosti ima mali milion. Počev od toga što nisam na ulici, što nisam gladna, što nisam žedna, što imam svoj posao, što imam osobe kojima sam draga, koje volim i koje me vole, što imam svoju decu, što imam žive roditelje. I tako, tako, duga je lista na čemu sve sam ja zahvalna. Tako da u danu je jako bitno da pronađeš na čemu si zahvalna. Dok sam razvijala zahvalnost, ja sam koristila razne metode tako što sam često pisala na čemu sam sve zahvalna. Jer bilo je u početku mog rada na sebi, budi zahvalan za to i to, nisam shvatala na čemu ja sve to mogu da budem zahvalna kad to i to nemam. Međutim, onda sam osvešćivala na čemu sve ja treba da budem zahvalna i šta sve ja imam. Kad samo pogledate stan u kome živite. Zamislite jednog beskućnika koji nema ni toplu vodu, ni krevet, ni hranu. Šta je za njega vaš stan? Oh, hotel sa 5 zvezdica. Razmišljajte tako, u tom pravcu. Ja sam bar osvestila, u početku je teško išlo, kasnije sve bolje. Tako, dragi moji, u danu birajmo misli od kojih se osjećamo dobro. Birajmo ljude od kojih se osjećamo dobro, ojte kako je to važno. Komunikaciju sa nepoželjnim ljudima smanjite na minimum, koliko god je to moguće, ili izbacite na totalno. Rad na sebi donosi da slično privlači slično. Tako da ako radite na sebi i rastete vibracijski, negativni ljudi će nestati iz vašeg života. I to možda preko noći. To bi bilo ukratko u ovom videu. Ja te puno pozdravljam. Zahvaljujem ti što si potrošio vreme gledajući moj video. Hvala ti što ćeš ga podeliti svojim najbližima kojima možda misliš da bi bio od koristi. Hvala što deliš moje slike. Hvala što pratiš moje objave. Hvala što naručuješ za sebe slike za drugog. Naručivajući slike za sebe i druge, širiš sveta znanja, jer moje slike šire sveta znanja. Hvala ti na tome. Ljubim te, volim te, hvala ti. Pozdrav!